Ovo je audio pojačavač snage koji je često pominjan u različitim praktičnim elektronikama, izveden sa kolom LM386. To je jedan vrlo star pojačavač snage, ali evo ga i dan danas se može da se kupi, što znači da ga ljudi još uvijek koriste. On je izveden na univerzalnoj štampanoj pločici. Evo takve pločice. Ko što je to već objašnjeno, ovo su bakarne trake, rupice su u rasteru i onda se uređaj pravi tako što se s ove strane ubodu komponente, pa se s druge strane zaleme i onda se potrebni spojevi kojih ima ostvaruju kratkospojnicima, komadima žice. Evo ovde kao primer stavio sam jedno integrisano kolo, ovde je jedan otpornik. Znači, s ove strane se zaleme, evo ga, ovo su podvrnute, ali još uvek nezalemljene nožice otpornika, ova i ova ovde. Vidite ovu crvenu liniju, to je linija koja ide između ova dva reda nožica. To mora da se iseče skalpelom, da se ovih ovde, koliko, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ovih traka prekinu. Na taj način pomoću skalpela prekidati i na drugim mestima, gde je to potrebno. Sad recimo da treba ostvariti vezu između ovog kraja otpornika i ove ovde nožice, evo ove ovde. To onda uzmete ovako komad žice, evo ga, savijete ga na potrebnu dužinu, ugurate jedan kraj tu, drugi kraj tamo gde treba i onda s ove strane zalemite i ostvarili ste taj spoj. Na taj način, pomoću kratkospojnika i sečenjem ovih linija gde je to potrebno, ostvari se nekakvo elektronsko kolo. Evo, to je ovaj pojačavač je tako napravljen. Evo, ako ne verujete, evo kako to izgleda s ove strane, a prekid onaj od onih 7 onih traka, to je ovaj ovde, teško se primećuje, ali tu je skalpelom isečeno. Takvih ima još nekoliko tih preseka. Evo su kratkospojnici, evo ga jedan, evo ga drugi, treći, evo i ovde 2 komada. Ovaj pojačavač je izveden po ovoj šemi, vama poznato, ovoj, koja ovde, to je ona priča da šema ne mora da se crta ovako, može i ovako je, neki smatruju da je ovako preglednije i lakše, meni nekako ovo lepše, ali vi birajte. Da se vratimo ovde, ovo su crteži koji čitaocima treba da pomognu da ovo naprave. Evo kako izgleda štampa odozdole. Treba prekinuti ovo ovde i treba prekinuti ovde i ovde. Ima još, evo, i ovaj prekid. A na ovom crtežu se vidi gde treba napraviti kratkospojnike. Evo ga ovaj ovde. To je ova ovde žičica. Treba napraviti i ova dva. To je ovaj i ovaj. Ovaj ovde ne postoji. Ovaj, to je ovaj. Ovde na šemi, ovo je ovaj kondenzator, to je onaj 220 mikrofarada. Evo ova dva. Ovaj i ovaj kondenzator, to su ovi, evo ga ovaj ovde dole kondenzator, to je ovaj. Evo ga i ovaj otpornik. Evo ga. E sad, kao što ovde kaže, evo i ovde, između ove i ove tačke treba priključiti zvučnik. Evo, to su ove dve plave žice. Na kraju je ova utičnica u kojoj ću da utakne zvučnik. Plus i minus, evo, ovo je plus, ovo je minus, to su ova crna i crvena žica. A ovo je mikrofonski kabel preko koga se na ovaj pojačavač dovodi signal koji se pojačava.
Sad, da vidimo kako to radi. Ovo je jedan onaj predpojačavač koji je, o kome smo već pričali u videu P4C, predpojačavač. Ali on se ne koristi. Izvadit ću ovaj ovde da ne baca senku. Koristimo samo deo. Evo MP3 playera. Signal iz njega je doveden ovde. Ovo je živi kraj, ovo je masa, evo je masa, a tu je priključen otpornik od 33 ohma koji imitira slušalice. Sad ću da priključim ovaj naš pojačavač snage. Hajde prvo da priključimo napajanje. Ovo ovde još nije uključeno. Crvena ide ovde. Crna ide ovde. Zvučnik je priključen. Nije još priključen, ali priključit ćemo ga. Sad ovo je ulaz u pojačavač. Jedan kraj, to je onaj širm, oklop, ide na masu, a ova druga, živi kraj ide ovde na ulaz. Evo ga. Evo ovde, ovo je zvučnik. Opa, evo ga. Ovo je utikač. I on deluje da je malo poveći, ali nije, to je mali, vidite moje ruke. U stvari odavde do ovde je 24 cm, odavde do ovde negde oko 18. Malo je dublji. Mnogo je bolji od iz onog primjera P4C. Ako niste još pogledali primjer P4C, pogledajte, prekidite ovo pa ga pogledajte. Tamo ima jedna priča o tome šta se čuje, a šta bi trebalo da se čuje, odnosno šta bi moglo da se čuje. Evo, sad ću da uključim zvučnik i sad ću na kraju da uključim i bateriju. Evo je. Sad ću da uključim i MP3 player. Evo ga. Čujete, nešto se čuje. Sad ću malo da pojačam. Ovde na MP3 playeru. Zašto sam prekinuo? Da vam skrenem pažnju. Vi sad čujete neku muziku, ali ja je čujem mnogo jače zbog onog pominjanog ARP-a, automatske regulacije pojačanja u audio kanalu u ovoj mojoj kameri. Pogledajte P4C. Ja ovo čujem mnogo glasnije od vas. Čućete i vi kad napravite ovaj pojačavač snage. Sad, vidite, ovde stoji predpojačavač. Ovaj pojačavač snage je namenski pravljen. Njega treba ugraditi u ovaj zvučnik, izvući ovaj
priključak za ovaj priključak i on je pravljen za one koji hoće da ovaj MP3 player slušaju glasno preko zvučnika. Ali ako postoji ovakva šansa, mogućnost, ako ovaj pojačavač snage priključite na izlaz ovoga ovde, sećate se, to je onaj, kako se zove, ovako to nekako ide ovde, predpojačavač. Znači, ako biste sad ovo otkačili pa prikačili na klizač, znači ovo prikačili na klizač, a masu ovde na masu, možda ostane i ovde, a dobili biste jedan izuzetno osetljiv, ajde uradimo to što nas košta. Znači, sad ne treba nam više ovaj MP3 player. Ne da se, zaglavila se ova žica, a ja neću da je počupam, da je Opa! Vidite šta se dešava kad visi ovako. Znači, ovaj kraj stavim na masu, a ovaj drugi kraj ovde na klizač. Ako vas ovo pištanje nervira, a vi onda ovo isključite, pre nego što ovo počnete da radite, isključite napajanje. Vidite, sad imate pojačavač snage, potenciometar za regulaciju jačine i predpojačavač. Pojačanje je vrlo veliko. Ovo pojačanje predpojačavača može da bude negde oko 40, a pojačanje ovoga može da se podesi da bude 200. Tako da je ukupno pojačanje 200 puta 10, to je 2000 puta 4, 8000. Ogromna ovako vrednost. I onda pomoću njega možete da vršite raznorazne eksperimente. Recimo, za početak, napravite jedan detektorski radioprijemnik, promenljivi kondenzator kalem, dioda. Može jedan kondenzator. Kondenzator odavde do mase, od dioda odavde do ovde, a onda tu kondenzator i kalem u paralelu. Priključite neku malu antenu i moći ćete da slušate AM neke radio predajnike, naročito ako ste negde u unutrašnjosti, tako da nema ovako ovih velikih smetnja koja nama po gradovima i po ovim velikim zgradurinama pričinjavaju ove instalacije raznorazne, najviše ova televizija, instalacije za televiziju kablovsku. Eto, tako izgleda audio pojačavač snage sa LM386.